Уважані колеги, усе поштування прямо вашим уміточком пригрутю. Не зимний ядерний правда розвук. Та до безконечності розвлачуємо і злізану тему женської безправленості. Я думаю, как у жены наку дискриминация скорещала и понижала. Игром случая! Оженен сам имам жию майку, комшилку ми живи удата сестра и оженен брат. А успу запамтio сами бабу. Poznajem komšije, družim se sa kumovima i poznanicima, jer ni u jednom od navedenih primjera ja nisam primijetio diskriminaciju žena. Čak naprotiv. Ja mislim da žene diskriminišu. Postalo je dosadno od terora priče o diskriminaciji nad ženama. Svakako da sam svjestan da postoje ljudi koji maltretiraju žene, ali sam isto tako svjestan da postoji drugi vidovi diskriminacije koji nisu ništa manje prisutni, ali su u javnom životu potpuno zapostavljeni. Zbog toga moja malenkost ne daje pristanak na igranje vaše predstave. Zato što mislim da je to vid angažovane propagande. A ne nikakva umjetnost. Znajući da vam neće biti pravo, dajem vam za pravo da moju odluku javno obznanite i da pozovete na odgovornost mene lično, jer je ovo moj lični stav i odluka. Mimo bilo kog drugog organa, Nikšićkoga pozorišta. Znajući da vam neće biti pravo, dajem vam za pravo da ovu moju poruku javno obznanite i da pozovete na odgovornost mene lično, jer je ovo moj lični stav i odluka mimo bilo kog organa Nikšićkoga pozorišta.